тебе чуть тревожно. Живешь в заколдованном диком лесу, откуда уйти невозможно. Пусть черемухи сохнут бельем на ветру, пусть дождем опадают сирени, все равно я отсюда тебя заберу во дворец, где играют свирели. Твой мир колдунами на тысячи лет укрыт от меня и от света. И думаешь ты, что прекраснее нет, чем лес заколдованный этот. Пусть на листьях не будет росы поутру, пусть луна с небом пасмурным ссорит, все равно я отсюда тебя заберу в светлый терем с балконом на море. В какой день недели, в котором часу ты выйдешь ко мне осторожно, когда я тебя на руках унесу туда, где найти невозможно. Украду, если кража тебе по душе. Дворцом кто-то занял, соглашайся хотя бы на рай в шалаше, если терем с дворцом кто-то занял. Наверное, я погиб. Стигли су. Маша те чека. Ручек е на стол. Пресмути се. Куда мне до нее? Она была в Париже, и я вчера узнал не только в нем одном. Какие песни пел я ей про север дальний. Я думал, вот чуть-чуть, и будем мы на ты. Но я напрасно пел. Что? А волосе нейтральной ей глубоко плевать. Какие танцы. Игра с гитарой. Про юг и про того, кто раньше с нею был. Но что ей до меня? Она была в Париже и сам Марсель Марсо. Ты сам. Бодан, бодан. Как ты? Здраво, дечко. Сине, здраво. Добрый день. Какое то поздравление, майку? Сине, опери руки. Извините. Rasejan. Ma đavola je rasejan, sa 24 godine trebalo bi da zna da pozdravlja. Kako će da zarađuje? U njegovim godinama mi smo već prišivali oficirske činove, da dođe? Nema, moja, ne more. Slobodan je, dobro, dečko. Baš je dobro. Opa, hvala. Evo, poslušajte se vi. Koliko još ima do diplomskog, Slobodane? Pa, još malo, ali kod nas nema diplomskog. A kako ide karate? Ima li izgleda za plavi pojas? On je još zelen. Čekaj malo dvoje, što ga repit. Ajde, ajde, nije to ništa, idemo još jedan napad. Isto. Isto. Isto.
prekinuo. A nikad, nikad do tebe sam ured. Svako iskustvo se plaća. Ajde ponovo. Još ja napadnu. Ok, ajde. Trpi. Nemoj tako jako. Je. Čvrsto, čvrsto. Pa dobro, čvrsto, nemoj jako da nam daš u glavu. Čekam. Svidem, a? Vidiš? Čim zaboli guza, ide bolje. Svaki pad je novo iskustvo. Gdje odeš? A eno ga dole. Svaki pad je novo iskustvo. Gdje te mašne vodi večeras? Na neko predavanje. Lepo, Boga mi, za sve imaš vremena, samo za karate ne. Nikad od mene samuraj, jel to hoću da kažem? Biće, biće. Ja ću zato da se pobrinem. Valjda to zavisi od mene, bajkuje, a? Sve zavisi od okolnosti. Tvoje je da se prilagodiš. Ako se ne prilagodim, onda si najbolj. Ima nekog paradoksa u anegdotalnoj činjenici. Misterija koja otvara vrata umetnosti. Izda njemu materina. Dao mi je 7 samo zato što nisam rekao da tu misteriju nauka prepušta umetnosti. A, dinosaurusi su bili nerentabilni, priroda ih je ukinula. Zašto bismo bili sigurni da to ne može desiti i ljudskoj rasi? Ili? Ti nisi zabrinut za ljudsku rasu, a? Malo vežbu. Kakvu vežbu? Malu vežbu pred ginekologiju. U autu? Aha. Nemoj, to je za film. Ako spustim sedište, a? Vidiš da može. Gde si to naučila? Si bez obrze. Doktorirao? Kažu da je najbolja. Nema posljedica. A mama ti uvek govorila da ne uzimaš pilule. Ne lopinušamo sranje, je smešno. Žica. Šta? Žičica. Žica. Kao da nešto osjećam. Šta? Kao da nešto treperi. Nemoj da izmišljaš da ti nisam rekla, ne bi bilo ništa. Zašto izmišljaš? Evo.
Znaš šta? Ana mi uvek pričala se najbolje tuca u kolima. Pa šta? Ništa. Mogli bi to pretvoriti u praksu? A, ja sam ipak za bračni krevet. Baš si malograđanin. Malograđani se najbolje tucaju, a bračni krevet je jedan od najvećih izuma čovečanstva. Čovečanstva. Jo, jebem ti menjač. Mali moj građanin. Mala, ovo si lepo snimila. Baš je estetski. No šta je ovo? Zašto se ja ne vidim onda? Nisi u kadru. Ti si me drugi put to malo bolje da kadriraš. Matori, ti si u autu. Mi političari smo nikad u autu. Znaš, tebi je jedina mana što se ne razumeš u alkohol. Momak tvoj kalibra, morao bi u to da se razume. A koji je Slobodanov kalibar? Slobodan je sportista, zar ne razumeš? Mama bi sve uradila samo da dotakne Slobodana. Što si bezobrazna. Čuješ li šta ti čerka govori? Lupa. Lupa na majku. Nema više bioskopa. Boban i ja ćemo da odigramo jednu pokericu. Nemoj da gnjaviš, dete. Boba ne igra poker. Moraš da naučiš da igraš poker. Mi ćemo kod mene u kabinet. Prelijte neku mezu. Vous parlez français? Non. Non. Je presse un Deutsch? Nein. Je cherche un hôtel. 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 Sit down. Sit down. Je m'appelle Clavis. Clavis Boucher. My name is Slobodan. Slobodan, d'accord. Je suis Suisse. Suisse? Ouais, Switzerland. Je non parle français. Non. But I understand français. I speak only Tarzan English. Mais c'est très bien. I never been in Suisse. Oh, ben vous avez le temps. Moi, c'est la première fois que je vais en Yougoslavie. And your expression, understanding. Oui, mais moi je trouve ça fantastique. Fantastique. Oui, j'ai visité tous les monastères. Comment vous dites? Monastiri, frère. Nice, nice. Mais c'était très intéressant. Yes, yes. It's our history, understanding. Yes. I'll pet him a moment. Ça, c'est romantique. Not called psychoanalysis. Mais la psychanalyse, c'est romantique. I'm not sure. Mais je t'assure. Tiens, par exemple, la psychanalyse et Hollywood, c'est une association très romantique. I think Masters is more romantic, understand? Non, pas du tout. La religion, c'est pas romantique. Et puis surtout pas ici. It seems look. And thinks differently. Question of genetics. Oh, question of culture. Yes. Different culture. Ça, c'est bien. Clavis is a strange name. Slobodan, strange name. What is your town? Zurich. No, Genève. No. If I have. Swiss, I remember only Genève, Godard, Chaplin, Diremont.
Mais enfin, on n'a pas que ça. On a le chocolat, on a le fromage, on a la Croix-Rouge, les banques, les coucous. Puis on a les cantons aussi. Yes, cantons. Well, in Belgrade, you don't have our monasteries. Oui, mais il y a toujours quelque chose d'intéressant à voir dans les capitales. Tu vas me montrer, d'accord? D'accord. D'accord. Je suis là pour 5 ou 6 jours encore. On se reverra. Enfin, j'espère. Let's decide when. When? Let me see. After tomorrow, in afternoon. Formidable. Donne-moi ta main. Donne-moi ta main. Ferme les yeux. Ferme les yeux. Ferme les yeux. No? Oui. Yeah? Ok, tu peux regarder. Tu regarderas plus tard. Tu regarderas plus tard. Tu promets, hein? Tu regardes pas maintenant. D'accord? Ouais, je promets. Ok. Je suis très romantique aussi, tu sais. Comme Hollywood et la psychanalyse. Salut. Više nisam čuo nikakav zvuk. Mu iz ove sobe više neće da čujem. Razumeš? Ima da se pretvoriš u mumiju. Oco se kaže laku noć. Stanu je. Tu imamo nekoliko varijanti tumora. Svaki će biti jedno pitanje na ispitu. Ovo je jedan od tih tumora. Glioblastoma multiforme. Milošević baš ne može da se adaptira.
Slika do tebe, doktor. Divno. Divno. Srećan rođendan. Srećan rođendan. Ajde, slikaj, slikaj ovo. Brže, pa brže. Ode izoštrim. Pazi, pa pazi, sve će ti se sveće pogasiti. Ali ti si baš uzvidi šta radi. Čuješ ti njega kako on sa nama razgovara? Dobro, dobro. Da čuješ, molim te. Ajde sad. Pazi, čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj samo da uzmem vazu. Da vidimo. Da vidimo. Pa? Čekaj još pa. Pa vidi se da ti je pomagao. Morat ćemo još jedan put. Ne izgledam loše, a? Znači, još uvijek je pola fakulteta zaljubljen u tebe. Samo pola? Pa, muškarac. Qui est là? C'est moi. C'est moi qui? C'est moi, Aïe. Slobodan. Ah, c'est moi, Aïe. Bonjour, excuse-moi. J'ai fini, je suis prête. Hein? C'est bien, je pensais que les Balkanians sont late. Toujours. I am Swiss watch. That's good. Tu m'attends une seconde? Yes. You took your glasses? Oh, oui, parce que je porte toujours des lunettes pour voyager, mais sinon j'ai des verres de contact. Mm, yeah. C'est plus pratique. Yes. Program is ready. Oui. We must be expedition. Okay. Je veux tout voir. You will see everything. Good. You promise, eh? Yes. The 14th century, you know, Manastir Studenica. It's a famous crucifix. Crucifixion. Crucifixion, yes, yes. The legate. Legacy? Legacy of King Milutin. You know about King Milutin? No. Yes, I know. Yes, you are not educated. Comment? Sorry. King Milutin is a famous man in the world. Understand me? Mm-hmm. He is in a Divine Comedy in Hell. Mais j'ai lu Le Paradis seulement. No, mistake. Oh, Hell okay. Is a real thing. Ah, understand me? Okay. He is in Hell because false money. He made money. The only server who made money, converted in money, you know. This is something that one Swiss girl can't understand. T'en es sûr? We fought with Germans and you developed your industry and culture. T'en bouges plus? Did you really beat them? Really, really. How do you know? My father told me. Oh. Qu'est-ce que c'est que ça? I don't know, some shit. Upstairs are good painters, Lubarda. Non, non, c'est ça qui m'intéresse. C'est formidable, ça a été fait avant la guerre, before war. Tu comprends? Maybe. C'est comme si ces gens avaient connu Sarah à Zurich. You know Sarah? I never understand strangers. I take you to museum to see painters, but you photograph some papers. Non. Ça, tu comprends pas, c'est de l'avant-garde. Really? Avant-garde. I have nothing against it.
Tu connais Leni von Riefenstahl? Non. Non? Et comment tu peux aimer Godard alors? I don't like German women. C'est dommage. Qu'est-ce que tu perds? Fais voir ça. Oh, c'est pas gentil, écoute. My dear, understand, medicine is very dirty. Ça, c'est quelque chose que tu vas pas enlever facilement, n'est-ce pas? Non, Clarisse, non. Non, non, please, non. Let me see. Oh yeah, it's the biggest department store in Balkan. Ça a plutôt l'air de... biggest prick in Balkan. Slobodan, on a très peu de temps pour essayer de se comprendre. Donne-moi ton pied. Et si ça, tu l'enlèves, je vais me fâcher très fort. You are romantic, like a fright in Hollywood. Tu commences à comprendre. T'as un garçon qui promet beaucoup. Izgleda da su nam se Maša i Boba nešto zakačili. Pa Maša isteruje svoje neke ženske kaprice. Uvek su vam žene krive. Kam? Stvarno nećeš da kažeš šta si radio u Slavi? Došla je grupa studenta iz Berna na fakultet, razmena. Ja sam išao da obezbedim sobu. Što me tako gledaš? Što si vezao tu pedersku maramu?
Ti stvarno misliš da si ima peder? Mislim. Peder si. Bogane, poslednji put te pitam šta si radi u Slaviji. Ani te videla s jednom. Šta si jednom? S jednom pegavom pizdom kako ulaziš u hotel. Išao sam da im obezbedim sobi. Zašto švajcarkinja ne bi bila pegava? Bobana, racopeću ti glavu ako pomene švajcarce, razumeš? Šta ti ova marama znači? Šta je ovo? Čupre. Čekaj da ti objasnim. Bobane! Bobane! Klavis bušer u sobi. Nemamo nikakvu klavis bušer. Molim vas, pozovite mi klavis bušer, soba 1410. Nemamo nikakvu klavis. Ne dajmo gledu. Nema više profesionalac. Skinut ćemo i bradu. Sve do kraja. To je pravi odgovor. Lepo je promeniti se.
Još je lepše promeniti se za uvek. Bolje da nosim kratku kosu i slušam taj zvuk. Kako je za hard rock, puni su kilani plen. Ubila ih velika lova, sveža krv je novi plan. Bolje da nosim kratku kosu. Bolje da nosim kratku kosu. I slušam taj rođen sam 25. jednog mjeseca. Ja hoću biti slobodan. Ja ću biti slobodan. Slobodan. To je moje ime, zato ću biti slobodan. Zato ću biti slobodan. Ja hoću biti slobodan, ja ću biti slobodan, da, eto bi sad trebalo ovako. Ja ću biti slobodan. Šta sam? Razgovarala sam sa psihijatrima. Sa svim je moguće da je Slobodanovo ponašanje posledica udarca. Ja tebe ne razumem. Mesec dana ga nema u kući, ne znamo gde, da li je uopšte živ. Ti mi sada hladnokrvno saopštavaš da je to može biti posledica udarca. Hoću da znam gde. Svakog časa čekam da mi se javi milicija, da čujem da je nekog ubio. Nemoj da preteruješ. Boba nije asocijalan tip, toliko ga poznaješ. Ma dovoljno ti njega poznaješ! Ma šta se s tobom dešava? Ti nisi normalan. Ostavi me na mir. Ja nisam normalan. Tvoj sin nije normalan. Hoću u svakom trenutku da znam gde mi se nalazi sin. Jer razumeš? Razumem. Hoćeš u svakom trenutku da znaš... Onda mi redi gde! Gde sad? Hoću da znam! Prestani da histerišeš! Hoću da zakasnim na sastanak! Sastanak? Ona ide na sastanak! Hoću da znam gde je Boban! Evo ga! Ušao sam u trag. Videli su ga. U studentskom gradu. Kako mu je? Kako mu je? Baš me briga kako je Barati! Pridrži devojci mantil. Dobro je. Rekli su mi da ručava po menzi. Da, izvolite. Dobro večer. Da, prijavili smo. Kada? Odmah. Dobro. Ne, moj muž će. Ja moram, imam partijski sastanak. Muž će doći odmah. Kada? Za pola sata. U redu. Hvala. Vojine, požuri u sup. Imaju neka tri mladića. Neće da se predstave. Jedan odgovara Slobodanovom opisu. Hajde, brzo, šta buljiš mene? Ja? Pa mogla bi ti da ideš. Ja ne... Nemoj da lupaš, znaš da imam sastanak. Čika, Vojo, ja... On nije sposoban ništa sam da uradi. Požurite. Oni nisu Slobodan. Čim nešto bude, javit ćemo. Ako ne dođe ili se ne javi za 2-3 dana, vi se javite pa ćemo pokušati. Hvala na svemu. Nemate još na čemu da zahvaljujete. I ne brinite, naći ćemo mi vašeg Bobana. Nadam se da ćemo uspešno sarađivati. Hoćeš li za mnom na trening? Šta se to s tobom dešava? Sa svim se čovjek može zajebavati, ali sa svojim telom ne.
Pazi, ako imaš kondiciju, možeš da radiš šta hoćeš. Ako izgubiš, ne možeš ni da drkaš. Još danas ti gledam kroz prste, a sutra počinje sa primjenom vlastite terapije. Napravit ću ja od tebe samuraja. Refleksi, to se traži. Osmehni se. Osmehni se. Eto vidiš. Bez nervoze, sedi. Provaljen si. Stigla, devojčica. Vidimo se večeras. Ako me napuštaš, ostavi pisanci. Računajte na nas. Kako si, manijač? Vrlo originalno. Nas dvoje imamo nešto zajedničko. Marš u pičku, marš! Oj, djevojko, iz Bročanca! A ti, Jelena, što čini izgore? Spava. Bacate noževe po ormanu, jel? Pa je li to lijepo? Je li to ponašanje prema društvenoj imovini? Čuješ ti što ja velim? Raspali ga, pa ću ti čuti. A, nećemo mi nikoga da diramo, nismo mi za to došli. Što veliš? Mamin rođendan. Ovaj si iz Petra gore kao koza da zaspe, vi se razdejetili. Nemo te, ali... Ne gravi to. Hoćeš da popiješ nešto? A mogu ako je od srca ponuđeno. Jest. Neću više da čujem ni čut! Da zapevamo oj djevojko. Zapijaj me onu... Da je meni, lale moje, leći umrijeti. Da je... Da je meni, to malo tiše. Lale moje... Što veliš? Meni može li to malo tiše? A ko si ti da mene to pitaš? Završili ste svoj posao, idemo na spavanje, gasi svetlo. Znaš li ti, jedan, da smo mi ovdje za red zaduženi? Ovdje je sve u redu, samo vi da izađete. Ne dopada ti se atmosfera. Idem da tišam. Nemoj mnogo da se muvaš. Ne ulazi. Ne ulazi kad ti govorim, ide tamo negde pa pišaj. Šta je, mangupe, čuvaš stražu, jeli? Ovo je stražu čuva. Ali jok, ja ušao da pišem Kevin i ovo mi u miliciju ćemo da polemišem. Dobro rečeno. Ti ću sa mnom. Jesi za kafu? Da pripazim ostalo. Tako je. Da zovem druži inspektor. Poznajemo li si mi od nekog? Jel' bre, čuješ šta te pita? Jel' se mi poznajemo ili se ne poznajemo, a? Gluv, gluvonim, šta si? Poliglo se jebati. Znači, samo si gluv?
Tere mi u ćorku da pajkim ili me puštaj kući, prilično mi je dosadno. A gde je kuća? Kako ti je ime? A zatim i prezime? Ja sam Slobodan. A prezivaš se Milošević? E, moje Slobodane Seronja, si ti običan. Onakvu devojku imaš i mjesto da budeš više sa njom. A ti se motaš po kojekakvim staničnim klozetima. Dobroveče, drugarice Milošević. Da, naravno da je kasno, naravno. Da, mi se mnogo izvinjavamo, ali... Smatrali smo da će vas interesovati vaš pametni sinčić. Da, tu je, naravno. Da, sasvim je dobro, zdravi i živ. Da duše malo se blesavi, da. Svakako, samo vi dođite. Mi sa takvima stvarno ne znamo šta da radimo. Eto, još jedna priča iz razgolićenog grada je privedena kraju. Vi ne samo da ste poliglota, vi ste i... Filmofil, Slobodane. Tako se to kaže. Pazi ovo. Sad da mi gledaš dobro. Vidi. Sluša. Ajde. Skoro kao Bert Reynolds. Clint Eastwood. Klopka za inspektora Kalahana. Pojma ti nema, Slobodane. On bioskop malo češće da ideš. I bolje, bre, brate, filmove da gledaš. Inače, ostaćeš Balkanac. Kada si počeo da pušiš? Juče. Onda nije kasno da prekineš. Mamice, nemoj to više nikada uradiš, mogu bi da se naljutim na tebe. Ti nemaš pravo da se naljutiš na mene. Ja sam te rodila. Bolje da to ne proveravaš. Razgovarala sam sa profesorom. Kaže da tvoj slučaj nije i suviše komplikovan. Dogovorili smo se da se vidite. Hoćeš nešto da ti kažem? Hoću. Boli mene, kura, šta ste se vi dogovorili. Nemoj da psuješ. Inteligentno mladiću ne priliči da psuje. Pristan svet, ovo je jutro. U ovoj kući se ne zviždi u ovo doba. Šta to radiš, majmune? Piškiriški mi. Šalje su onako glupo projektovane i odgovaraju samo ženama. Šta je, nešto si nerozum? To više nikada nisi uradio, tatice. Hajde da jedeš. Marš iz moje kuće, svinjo! Šta se ovde dešava? Đubre, jedno pokvareno! Nemoj se, dereš, ne bih hteo duže da se zadržava. Ma ko te me pita šta bi ti hteo? Ja se ovde pitam! Ovo je moja kuća, ja se ovde pitam! Marš iz moje kuće, stokojem! Šta je sad, Bogane, zašto ne viraš oca? Smirite se obojica. Hajde da jedete. On više neće jesti ovde. Prestani da drečiš! Probudit ćeš celu ulicu, smiri se! Ne brini se, mamica je uvek na tvojoj strani. Marš napolje iz moje kuće, džupre jedna pokvareno! Maturski poklon ću zadržati. Slobodane! Vrati kola, stoko! Ne dam. To su njegova kola, smirite. To su kola mog sina, to nisu njegova kola. Dosta smo se blamirali, vidjet ćemo sutra. I da te moje oči više nikad ne vide! Manijače. Ja sam. Ko ja? Kako ko? Već ste me zaboravili.
Bobo, sine, ti si... Samo moment. Ja sam. Samo časak, odmah. Ništa, ništa, samo se ti uredi. Uvek sam govorila da si inteligentan. Ćao. Izvini što si čekao. Dobro izgledaš za večernji sat. O, hvala. I ti bez brade. Izvoli. A otkud ti u ovo doba? Pa čujem, Maša me traži, pa rekao da navrati. Jutro su javili. Ti možda ne znaš. Tata je Mašu odveo malo do Grčke. Zaslužila je. Pa da, manerirala se u posljednje vreme. Mogli ste da je pošaljete i u Maribor kod bake, to je neko inostranstvo. Juče sam se vratila iz Maribora. Mama je umrla. Maši nisam htela ni da javim. Baš sam svinja. Pa da znaš da si svinja. Čujem, počeo si i da piješ. To bi se mom suprugu sigurno dopalo. A tebi? Pa ako želiš neko piće. Jedan viski. Hoćeš leda? Šta ti je? Простите, пехоте. Вестино. Вот так неразумно бывает. Горочек и спреман. Оба не. И шагом неверным по лестничке шатный с осенним мир. Как белые веды, как белые сестры, дорога, тебе цвет. Не верьте погоде, когда затяжные дожди она льет. Не верьте пехоте, когда она бравые песни поет. Слободане, moramo da razgovaramo. Desile su se neke važne stvari između nas. Mi ovako dalje ne možemo. To ne može da se ponavlja. Jer mi ti slušaš? Slobodane, ja ću biti iskrena. Samo ti nastavi, slušam te.
Nemoj da budeš takav, ja to ne trpim. Ja ovako dalje ne možem. Ti znaš da te ja volim, moraš da odlučiš. Ja mogu njenom ocu, mome mužu reći sve. Nikad nije kasno početi sve iz početka. Ali ti moraš da odlučiš. Ovo je perverzno, nije normalno. Срываются с горячих губ. Прежде что си ты? А? Чекаем? Чекаем, что си ты? Ну, че си, бля? Ti si najobičnija klimakterična kurva, a čerka ti nije ništa bolja. Dosta! Dosta! Ti si najobičnija klimakterična kurva, to si ti, a čerka ti nije ništa bolja, razumiješ? Marš napolje! Napolje! Marš napolje! Gubi se! Džubre! Marš napolje! Кларнет пробит, труба помята. Погод, как старый посох, стерт. На барабане швы разрезли, но кларнетист красив к черт. Флетист, как юный князь, изящен и вечным в сговоре с людьми надежды маленькие. Под управлением любви надежды маленькой оркестры. Под управлением Odlično, u redu je. Kupljeno, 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 kupljeno. Ovako, idemo do mene, dobro, da popijemo po jednu i da izvršimo obračun. Je li u redu? Okay. Dobro, u redu. Uf, bogorske masine. Nego ovaj, zašto prodajete jednu masinu, a? Pa hoću da kupim motor. Motor bicikl? Da.
Motor bicikl ne voli medicije, drugaš. Viš be šta radiš, majmunčino jedna? Najbolj sam. Ja sam Slobodar. Jesi stvarno zaljubljen? A ti? Jesi stvarno slobodan? Prodam za jedan šamar. I 12 dana. Pre toliko moj dečko otišao u vojsku. Otfurali ga munjevito. A gde? U Nikšić. Ružan kraj. E, zašto ne napraviš bend? Odlična ideja, ali s kim? Znam čoveka za tebe. Upoznaću te.
Ovo je najbolji program jugoslovenske televizije. Fantastično. Sada idemo. Sjaj. Savršeno. Samo čas. To je uslov za žur. Sviriš nešto? Onako, ali imam neke ideje. Čovjek ima neke ideje. To baš nije često pravo. Ozbiljno, ozbiljno. I to ozbiljno. To je još bolje. Imam neke tekstove. Mislim da je vreme da se urade prave stvari. Imaš tu tekstove? Da. Slobodan. Slobodan. Žužim se mi da si prvi mjeseca, 26, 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 ja ću biti slobodan. Ili ponovo pišem se na sve. Tako mi ime. I onda ide slobodan, slobodan. Slobodan, slobodan svih. Da. Pa ti se ti sve ovo vreme, čoveče? Pa nije Beograd New York. Šta se dešava? Vreme je da se istera jedan fazan do kraja. Čuš te kaže čovjek, šta ti je pričao sve ovo vreme? To počinjemo. Odmah. A gde stanuješ? To je malo komplikovano. Kod Ljubice. Odlično je, seliš kod mene. Dobro zvuči za početak. A sada, ono što ste čekali cele večeri, muzika za ples. Sledeća numera posvećena je svim devojkama ovog sveta. Muzici
siran, baš vis i doli, prijatno. Jedina, malena, volim te, sakam te. Jedina, voljena, želim da fukam te. Jedina, jedina, malena, malena, volim te, volim te, sakam te, sakam te. Malena, malena, želim da, želim da fukam te, fukam te, do zorata, zorata. Jedina, jedina, malena, malena, volim te, volim te, sakam te, fukam te, do zorata, zorata. Godine, godine, jedina, jedina, mimo nas, mimo nas, prolaze. Moja ta, želja ta, da fukam te, ne prestaje. Bez mene mogu da spavam, da ne učim ko pre. Bez tebe ne mogu da spavam, bez tebe više ja ne učim ko. I tako probam da zaboravim sve. Ne možete. A zašto? Zato što ne volim ružne tipove. Kakve tipove? Ružne. Opet u glavu, pa to više misli, ja ću da poludim, svi me udaraju u glavu. Imate problema sa glavom? Glava ovo više ne može da izdrži. Svi mi kažu da sam gruba. Ja sam Vesna. Ja ne znam kako se zovem. Ja ne znam kako se zovem, ja moram radikalno da se menjam. Šta je ovo, ljudi? Kako to da popravimo? Pa ima načina. Ima načina. Pustite da pogađam. Dobro, ja sam vrlo strog, imaš tri prilike. Stvarno nisam htjela da vas udarim. Još dve prilike. Ja, najzad neko ko me voli. Najzad neko ko me voli, ljudi. Jel to taj broj koji se tražila? Pa ti si taj broj. Da li su mi ime sloboda, zovem se sloboda, to je moje ime, zato ću biti sloboda, ja hoću biti sloboda, ja ću biti slobo sloboda, gdje ime, pišam se na sve. Fantastično! Fantastično. Divno. Momo, čuj! Čuj, meni je ovo ništa sumljivo. Nemoj da kenjaš. Ja kenjam. Tu je Pit. Da li razgovaram sa Mašom? Odlično. A zato što najviše na svetu obožavam da razgovaram sa Mašama. Ne razumete, ni ja. Nije važno što čovjek razume. Važno je što on osjeća. A vaša osjećanja prema Slobodanu su vrlo delikatna.
A pa naravno, naravno. Ne zazim se, ne zazim se. Mašice, Hani, uzmite olovku. Tlaj vas, što bi rekli orientalci. Da. Petar Jakonić, Balkanska 13 kroz 13. Da, da, to je moja adresa. A u mojoj sobi leže Slobodan na smrt bolestan. Ne, ne, ozbiljno. Bolestan od ljubavi. Bobi nam je pred koncert pao u veliku depresiju. Vi ste naša poslednja šansa. Last chance, kako bi rekli anglosaksonci. Ili ako vam se više sviđa Mašinka, vi naša posljednja vazmožnost. Možda vas izezam, ali reč je Bobiju. To be or not to be. Na vama je oka. Doviđena. Ja sam Maša. Ljubim ruke Mašinka. Prvo ja će Mašinka. Ja sam Pit. Uđi. A gde je Slobodan? Što smo nestrpljivi? Zašto smo tako nestrpljivi? Samo trenutno. Pa mi da mi vrlo zauzet. Jesmo li za čaj, za kaficu, mleko sa ledom? Kako zauzet? Bez uzbuđenja, samo bez uzbuđenja, sledite. Sve će biti okej. Okay. Dobro, ja bih kafu. Top. Divna ideja, divna ideja. Možda čaj je bio lepši izbor. Kafa nije dobra za nervnu labilnu. Želim s mesta da vidim Slobodana. Bob je vrlo popularan u zadnje vreme. Ne znam šta to žene vide o njemu. Kako mi se sviđa moj fejs? Izgledate gluplje nego što mislite. Bujica ružnih reči iz tako lepih usta. Sad ću potrati devojke. Još samo 5 minuta. Još 5 minuta i vi ćete biti sa Bobijem. Možda neke novine, Nin, Time, Aganjok. Poklončit će za tebe. Pa nazovi me kad zatreba. Ti znaš da mi ne možemo bez tebe? Ne znam. Haj, gde si ti do sad, jeli? Pičko. Svinje. Jadna mala glava. Very nice. Ništa ne razumem. Ali se nadam da sam dobro odradila. Savrš. Lady, bilo je super profesionalno. Imaš kartu za koncert Dobri dečaka. Volim ovakve poslove. Osjećam se kao zvezda hardkora. Ja imam najbolju devojku, a idemo ulicom svi.
To je Boban. Ugasi tu sramotu. Nabijem. Majke ga nabijem. Držite. Sreće. Istina, butna kost je naprasla na dva mesta, ali to je skoro nebitno. Važno je da nema drastičnih posljedica frakture lobanje. Ima li šanse da je ovaj udarac nivelirao posljedice prethodnog? Da. Znate kako? Teško je to reći. Tek će se vidjeti. To znači? Ostaje nam da čekamo i da se nadamo. Nemojte dugo. Njegova majka je odavno. Najbolji rock pevač koga sam ikad slušala. Oh, sjajno, imaš plavi pojas, čim izađeš? Jo. Dva puta si brz. Napravit ćeš ti od mene samuraja. Pa nisam ni sumnjao. Ah.
Znam da je glupo, ali htio bi da znaš. Ne, ne. Hoću da kažem da... ja nikada nisam poverao u to da si ti... peder. Sve znam. Tražite neki mladić. Uđi. Ovo je pit ostavio za tebe. Ajde, uđi. Žurim. Očekuje, jer ti se ne sećaš teških dana depresije. Ti se ne sećaš revolvera Henfrija, ti se ne sećaš šešira Bogija, ti se ne sećaš stare dobre Marilyn, Marilyn, Marilyn. Depresija, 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 svuda je presija.